Ajmo drugi da. Unboxing, idemo. Sam. Evo. Jel, to je da nima nešto malo, ovo je. Prepostavljam, ubre, prepao krevet. Ubre. Idi bre. Nemo, morat ćemo drugačije roknu krevet dole, da ne? Previše jaki, oki, boki, pokloni. Pa sad. Op, ušte švrdi. Op. Šta je bro, bro? Puss in the boots. A? Ijao, ijao. Ajmo dalje. Opet nešto veliko. Opet neki blade. Idemo. Top. Ubre, šta je ovo je? Ovo je nešto fancy baš. Au, kakav fora. Ne, ne, ok, startuješ neko. O, ne sam urodiš ovo. Uje. I onda samo izbaciš koji vuku. A, se mora se sklapa, vrati, ovo je dosadno, vrati, to je to, je bižno.